ponovi treći put. Rekao sam na kraju utakmice, u najavi ove utakmice, da ako izgubimo od ovako kvalitetne reprezentacije Poljske, da odnos bude jedan kakav treba, da se neki zahtjevi koji se budu izdali pred igrače budu ispoštovani, neće mi biti žao. Ipak mi je žao zbog poraza, jer mislim da po onome što smo pružili večeras nismo zaslužili da izgubimo u najmanju ruku utakmicu. Bili smo egal protivnik sa, još jednom moram naglasiti, jedne jako kvalitetne reprezentacije Poljske, nošena jednom fenomenalnom publikom. Bilo je dosta dobrih stvari koje smo mogli da vidimo večeras. Nažalost, mi malo i dalje ne verujemo da možemo pobediti utakmicu, malo smo izgubili veru u pobedu, ali ono što ću vam reći, u to sam ubeđen da će ovi igrači, kao što sam i to negde rekao kad tad, naplatiti svoj neki odnos. Moram biti iskren i reći, možda možemo se zameriti na nekim stvarima i uvek će biti zamerki. Kada je samo igra u pitanju, grešaka je bilo i bit će, ali večera se mislim na jednom poštenom odnosu, na jednom profesionalnom odnosu reprezentativaca Srbije, niko ne može da zameri, samo mogu zlonamerno. Dali su sve od sebe, nisu dobili utakmicu, kažem i žao mi je što nisu dobili, jer u najmanju ruku smo zaslužili da ne rešimo večeras. Hvala na pitanju, na čestitkama. Sigurno je to nešto što opterećuje, imamo veliku želju, rekao sam, negde se uvukao jedan određeni strah u nas, jer smo odigrali neke utakmice koje smo trebali da dobijemo i u kvalifikacijama nismo dobili, naročito uvek se vraća na ovu utakmicu protiv Portugalije. Mislim da još uvek imamo problem u toj nekoj završnici napada. Mislim da nam je, bar u završnici utakmicama, da nisam nezadovoljan kako je Stojiljković igrao, čak naprotiv, ali mislim da nam je možda u završnici utakmice nedostajao Mitrović da bi to bilo puno bolje. Sticajem okolnosti smo sa Filipom Đuričićem krenuli na toj poziciji koja njemu nije nepoznata, ali odavno nije igrao na njoj. Ali, kažem, neke stvari polako treba da se slažu i analiziramo, radimo. Jednostavno, problemi postoje i dalje kada je sama igra u pitanju, ali ja negde sam večeras malo veći optimista i mislim da će to do septembra biti mnogo bolje.